Danas ću ja suprinošći u novi video na Tips & Tricks kanalu. Ljudi moji, nismo se dugo vidjeli, ali evo, napokon smo tu, napokon smo zajedno. Dobrodošli u novi video. U našem klipu igramo Zubu igru koja je postala hit, pravi haos. Eto, čast mi je što imam prvi priliku da vam predstavim ovu novu igru. Ako niste ovu igrali igru, odmah probajte, nemojte da se zezate. Mi ćemo danas malo i da se zaslanimo uz sjajne trik proizvode. Ja naravno imam svoje omiljene trik perece. Malo ću da igrickam, malo ću da igram i na kraju ćemo otvoriti naču kutiju koja se može dobiti, zlatnu kutiju. Iz ove kutije sam dobio prošli put životinju, ja se nadam da će ponovo nešto biti super. Inače, kupao sam ove kutije, koštaju čak 180 gemova, ali evo ovdje imam jednu koju dobijam potpuno džabe, imam neke free kutije i to. Ajde, probat ćemo neki challenge, nešto da igramo svaki put drugu životinju i da se što bolje plasiramo. Počet ćemo današnju avanturu sa kengurom, ja se krijem. Da i kengur u svojoj torbi krije ove trik perece, jer su brutalne. Ja hrani ovog svog Joey-a, mladog mladunčeta, isto perecama. Ajmo jednu borbicu. Čekaj, šta je ovo, otvori. Otvara mi se već kraj, nije ni bitno. Daj vidimo šta to Zuba ima danas da nam ponudi. Šta to zanimljivo, možda nam se desi danas. Aha, onda su kući, odmah, okej. Idemo odmah, skakućemo tamo u drugu, da imamo neko oružje. Jao, ovim je stražan napovamo, gađe me bombicama. Baca ludo sve, čekaj, ovaj već me udaraju, već me napadaju. Nije dobro za sad, bit će još gore. Oho, evo vam pumpanica zlatna, može. Ja bi ovo uzao ako može, ako dozvoljavate. I onda bi vas ovako poroko i pokupio healovanje, sada me ovaj ne rokne, dobro. Bombica. Pumpanica i bam, i njega smo rešili, ja okej, bravo, super. Joey, mali moj, idi u boj. Idi, reši to, paf. Pala Lija, Lija zla pala, okej, sve smo pokupili, sve smo rešili, malo ćemo izdosti na hilom i to. Idemo sad, tražimo. Dođi vamo, rođače, kod mene. Da se družimo, ja i ti. Hodi. Ne! Joo! Užas, mori se počastiti malo pereca, može bi bolje. Ništa, kengur ima jako malo helta, jako je po meni. Nije baš nešto. Biće bolje, ja se nadam. Koliko smo dobili? Izgubili smo 3 trofeja, jao, užas. Ajde imamo sljedeću životinju, možda igramo pandu, možda igramo lava, ajmo strašnog lava malo da odigramo, ajde imamo šta može lav da uradi, šta može lav da im pokaže u zubi, koliko možda im se osveti, gdje si lave, inače lavova najmanje ima, niko ne igra lava, to sam primetio, jako malo lava u ovoj igri ima, ne možete naći lava, evo ga, pazi ovo, zlatna bombica može, evo vamo je bacimo, i ništa ne uradimo, bukvalno damage ništa, ajde prvamo da riknemo novog stražara, ovako ćemo, evo ti bombica. Ovo ima pumparica, aha. E, nećeš mog stražara, e, nećeš. Dobro, izgleda možda i oće. Ne mogu da nešto mi rovi. Juuu, 2 stražara! 3! 3 stražara na mene, pa šta je ovo? Evo, jedan je pao. Ajde da riknemo malo njih. Baš smo je riknuli, ništa nismo uradili. Dobro, sad kupljenje. Jo, ovo će da me naroka. Stani, mamo. Moram da riknemo. Ne, riknuo sam u pogrešnu stranu, ne! Napadio me i odande, i odavde, i sa svih strana. Ne mogu da verujem šta mi rade. Juhuhuhu. Strašno, moram imati da se nahilujemo, ne vredi. Ovo rikanje mi ne ide. Ja uvijek hoću mišljen da kliknem, da okrenem. On zariče u totalno pogrešnu stranu. Jao, sad kad me napadne, gotovo sam. Jao, moram da bežim. Bežanija. Begaj lave, beži lave, ne! Ne! Beži lave! Dobro, onog smo oterali malo. Moram se da... Jao, sad kad me ovo pogodi. Valjda neće, jao, juri me traži, ne! Ne mogu da verujem koliko nemam sreće, šta je ovo? Šta se ovo dešava? Koji sam sa 6, nisam opet izgubio trofeje. 1. To nije realno, šta je ovo? Pojedoše me. Ajmo treća životinica, ko će biti treća? Ajmo možda igramo Liju ovu. Nix koji je lisica. Vidimo šta kaže Lija. Je li dobra Lija ili loša, ajde. Jo, vidio da su me napali, pa nisam stigao ni da pokupim neko oružje, neki alatu, već su napali mene jadnu Liju malu. O, ne mogu da verujem, ko je to mene napao? Dođi vamo. Dođi vamo da ti se osvetim, odi ti pokažem. Ne, opet me napada, ne. Ma kak, ja ne vredi, begam uteko sam, ne vredi ovdje ništa. I još me traži. Ostime na miru, zla žirafo, ne! Šta je ovo, kakvi su ovo failovi što mi igra žirafa tu, gledaj kako se kevelji, gledaj je. Jao, sad sam 19, još sam gori, sad sam izgubio 10 trofeja.
Še, dobro nije strašno, majko mila. Ljudi, baš nemam sreće. I da se ovi pereci toliko dobri da ja uopšte me ne zanima igra, zanima je samo da ih pojedem. Ajde pomognemo malo ljudima, u mom klanu malo, evo malo pomoći. Hvala. A šta je jako bitno da znate jeste da u ovom videu pravimo i veliki giveaway za sve vas koji nas pratite, verno gledate i uživate uz naše klipove. Delimo, pazite ovo, dve Fortnite kape, možete ih vidjeti na slici sada. Delimo jednog Star Wars Death Troopera. Također, delimo jedan Batman Dark Knight Batmobile, znači pravi, pravcati Batmobile. Delimo, dobro ne onaj veliki, onaj džinovski od 16 metara, nego igračku onu kao, ne znam da li dođe Batman u njemu, ali bi bilo super. I delimo jedan Fortnite loot chest, pun chest itema, znači svašta ima tu. Ima onaj sokić da se pije, pa ima neke pantale, pa neka puška, pa pumparica, dva pištolja. Znači sve ovo delimo, ljudi moji, iz više informacija zapratite Tips and Tricks Instagram. Tamo ćete imati da se prijavite, tagujete drugare i to. Tako da obavezno otiđite tamo, nagrade su predobre. Znači šta god da dobijete ekstra, ili kapa, ili Star Wars Trooper, ili Batmobile, ili Fortnite Loot Chest, sve ekstra, sve odlično. Tako da idite odmah na Tips and Tricks Instagram, prijavite se, učestvujte, podelite sa prijateljima, neki oni dođu da osvoje nešto, a mi idemo dalje da probamo napokon da uzmemo neke trofeje, pa mislim stvarno. Sad ću igrati neku jaku životinju, sad ću uzeti ovu gorilu, ovog majmuna, što se busa u grudi, što je lud. Pojašću dva pereca za sreću i idem da pobedim, baj sad. Opa, jo, ajde sad. Aha, imam šolju kafice, sad je on budan, je lud je, to je to. Idemo, gaz. Pokupit ćemo i koplje, aha, tamo mala kornjača, ne sluti šta je snašlo, šta je čeka. Zgazi kornjaču, tako je, pala kornjača, ne mogu nam ništa. Gazimo i ove, ti možda begaš, ali možda se sakriješ. Dovoljno daleko od nas, da stvarno možda nam pobegneš. Ti misliš da si pobegao, misliš da si lud, misliš da možeš neko da vidi ga, joj, gdje si ti pošao, gdje ćeš ti, paf, njega smo evo rešili, uzeli smo i pumparicu i sad ćemo uzmemo štit, da se zaštitimo, i bat ćemo, joj smo roknuli, odlično, zlatna bomba, joj koliko ovo znači, joj koliko ovo daje moći i snage, paf, istekla nam je kafa, ali to je, tu imamo jedno zlatno oružje, dva obična, idemo sad polako, lagano, kažem prijateljima da ih tražimo, da ih nađemo. Gde ste, za sad sam dobar, evo, možda i dobijem neke trofeje ovde, malo kroz vodu, preplivamo. Okej, vatra ide s ove strane, tamo se biju neki, aha, hoćeš na mene ti, aha, aha, si tu, ju, vidi, aj, kako mi je protrčao ispred nosa, ne mogu da verujem. Sad me tu, sad me živcira ovako, aj sad me pucaj, opet mi stvarno me puca, ne mogu ja s ovim. Gorilo, plivaj, ne možda pliva, gorilo, šta je ovo? Majko mila, znači ovaj me baš malo tretira, ne mogu mu ništa, ništa ja će nahilovati, begamo njega, ovo je lud, druže. Aha, ajde, sada te vidim, smrade mali, kakav pingvin, bez obraza, ne znam li je to pingvina, pišite mi molim vas koja je to životinja. Ajde, imamo sad, ili ima tu nešto za mene, se pokupi možda neko jače oružje, makar se, neko je unutra, dobro. Neko je unutra, neko stiže, zna da stižem ja, da sam tu. Zna da sam tu, ali mene napada. Dobro, malo sam mi pogodio, okej, to je okej, to je fino. Aha, paf. Evo malo bobica, to je to. Paf, udario sam mi lepo, bravo. Ajmo sad, opa. Ovo, bram, i ovo. Paf, dobro, i koplje. Tako je bre, zlatno koplje može, okej, super, štit. Može, okej, super, odmah ćemo se zaštitimo. Tako, i ovo, i to. I evo, već smo u dobitku 9 trofeja, možda vratimo sve one izgubljene trofeje, ajmo da imamo ko se vamo krije, stopo se neko krije. Se ti kriješ tu, se ti kriješ ti mali gušter, vidi kakav je drždevnjak, šta je on? Neki, aha, evo ti što je tamo, sad ga napade neko drugi, ali to onaj mali pingvin, onaj što je mene teo da, nije, lisica, Lija. Dođi Lio, aha, Lio. Dođi Lio kod mene, a ne iza dođe Lija, ništa, uzet ćemo ovu pumparicu. Možda se maskiramo u bure, pazite sad taktiku. Neće da mi ide ovamo, šta je ovo? Evo ga, ne može se maskiramo. Može, u bure. Paf, ode Lija, Lio zezar se sa pogrešnim ljudima, znači nije se zezati sa gorilom. Nisam ja pingvin, onaj mali ko mi ti priđeš i kao zezaš ga. Ja, ovaj da nije osto pingvin, ovaj da osto neko jak i težak. Stavit ćemo ovo ovde i pretvorit ćemo se u bure. Oni gušteri osta, 100%. Aha, pingvin! Mali smrda pingvin! Dođi smrdo mali pingvinu, dođi. Ništa, budi ti tamo.
On nema tamo šta. Gotovo, izgoreo pingvin u vatri! Ja sam kralj zološkog vrta! Ja sam car, ja sam legenda, svaka mi čast. Evo, napokon smo uspjeli da pobedimo. Au. Au, svaka čast. Odličan. Bravo za mene, odličan, super. Dobili smo 28 trofeja. Smo očučali neku nagradu, dajde vidimo. Jel ima nešto? Ja, nema ništa. Ajde otvorimo ove kutije kao što smo obećali. Dakle, prvo jedan, običan ovaj, jedan free čestić. Jedan poen za žirafu. Jao, trebaju mi još dva da je dignemo level sljedeći. Šteta. Pazi, napunili smo ovu kasicu prasicu skroz dobro. Ona se otvori. Ubog te, bit će 3000 gemova kasica prasica, ne mogu da verujem. Daće nam jedan item, plus jedan item, plus 13.000 coinsa. To je super. Ovo će biti baš super. Ili ima šta je što se uzme pametno? Nema ništa. Uj, koliko su dobra ove perece, stvarno svaka čast. To je to, ostalo nam još da otvorimo ovaj legendary chest. Ja sam otvorio već, ja mislim, 3 komade i ništa nisam dobio. Ovo mora da bude nešto, trese se, nešto ima, nešto se vrti, nešto se okreće. Daj da vidimo. Opa! 16 poena za Duke-a i 300 zlata. Ništa. Ništa, ljudi moji, ništa nema. A pazi ovo. Sa kornjačom treba da zgazim lava, a lava nikako nema, samo sam ja igru lava, ne možeš naći lava nigde. Tako da to je to za moj novi Tips & Tricks kanal, otvorili smo zlatnu kutiju, nažalost nismo dobili ništa, ali nije puno gemova, tako da pratite me i dalje, uskoro ćemo otvoriti možda neke jake česte, ma kupit ćemo ove legendary, neki ide život. I baš me briga, nešto mora dobro da ispadne. Tako da ljudi moji, nastavite griskate sjajne trike proizvode, zapratite ovaj kanal ako već niste, mada ja znam da jeste, klikite na subscribe, obavezno trk na Instagram, Tips & Tricks, da vidite ove sjajni giveaway u kome delimo prejake nagrade. To je to, ja sam bio Supreme Nexus. Odjava, kraj, doviđenja, ćao, vidimo se u sljedećem klipu, budite mi dobri, ostanite jaki i grickajte. Ćao!